Imam nekoliko pitanja. Izvolite. Ako može. Može, naravno. Kako su Englezi uspeli da instaliraju i da instaliraju svoje ljude i da porobe onoliku Rusiju? Vidi, Englezi su stručnjaci za manipulaciju. Oni proučavaju ljudsku psihologiju. Oni nisu siledžije kao inkvizitorske države. Idemo da koljemo, ko nas ne prihvati, kidamo glave, razumeš? To je, razumeš, stavljamo ljude u lance, na galije. To rade budale. Englezi su... Ali to su nekad radili prema strancima u Belgiji. Tako je, ali oni su to je bilo nekada pre više vekova. Oni su vremenom razrađivali tehnike porobljavanja ljudi i shvatili su da je mnogo lakše ljude držati pod zavisnošću nekog poroka, držati ljude u zabludi, nego ih držati u lancima. Bolje da su na drogama nego da su u lancima. I Englezi su engleski kriminalci, ne Englezi, nego engleski kriminalci. Oni su kroz istoriju proučavali, jer Engleska ti je centar okultizma. Nekada su glavni centri okultizma bili Grčka i Rim. Međutim, Englezi su to digli na mnogo viši nivo. Ovi Grci i Rimljani, to su ti klasični idolopoklonici, uličari, razumeš, babe vračare, ajde tako kažemo. Ovo su suptilni satanisti, ovo su, razumeš, profesionalci koji komuniciraju sa demonima, ali na jednom mnogo višem nivou. Oni proučavaju ljudsku psihologiju. Kako s ljudima da manipulišu? Kako da ih namagarče, da oni budu srećni što će da robuju njima. Da budu srećni, a zarobljeni. Tako je. Evo, vi, bravo majstore, razumeš? Ti pušiš cigare, on bravo kralju, on ti prodaje cigare. Evo, daj nam naše dete, mi ćemo da ga obrazujemo džabe. I ti im daš svoje dete, jer si budala, i oni od tog deteta naprave svog vojnika koji će sutra tebe da isteruje iz kuće. I da ti psuje vajko. Razumeš? Profesionalci, to su Englezi. Razumeš? Oni su ti maheri. Mislim, engleski kriminalci, ne engleski narod. Engleski narod, ti danas i nemaš engleski narod. Ti kad odeš ja sećam kad sam bio u Londonu, bio s porodicom, kaže, moja ćerka, ona je tad imala 11 godina. Kaže, tata, ovde nema ni jedan belac, ovde sve, crnci neki. Gde sam došao? Razumijek, šta je ovo? Ja sam mislila Engleska da su oni, znaš, ne smeta njoj što su oni, kaže, ovde kod smo u Africi, kaže, šta je ovo? Uglavnom Melezi, Hindusi, crnci iz Afrike, razumeš, nema tamo koliki je procenat tih izvornih Engleza, to je minorni procenat. Jer to je država koja sama guta svoje stanovnike, razumeš, sa tim sistemom demokratskim, nemoralnim, razumeš, leglo nemorala. I onda ti moraš stalno da imaš useljavanje ljudi iz zemalja trećeg sveta, ne samo u Englesku, nego sve te demokratske razvijene zapadne zemlje. Evo i kod nas. Kod nas ti na svakom ćošku imaš strane radnike. Evo, počeli u Leskovcu. Stvarno? Ja sam vidio u Leskovcu strane radnike koji rade. U Beogradu ti ne pričam, dođeš, bio sam nešto u Beogradu na vodi, ima tamo kako se zove, nekih ljudi sa kojima sam treba da se vidim, koji imaju neke svoje prodavnice oko nekog posla. I onda sam se vratio u galeriju Tržni centar. Dok sam sačekao da se s njima vidim i tamo otišao da kupim neki falafel, neki sendvič, rade sve, Šrilanka, pričaju na engleskom, ovi neki znaju naš jezik. Ima tu i naših ljudi koji rade, ali veliki procenat su strani radnici. U Beogradu gradski autobus, znaš koliko ima vozača, Šrilanka, razumeš, obala Slonovače, ne znam odakle dolaze. Jeste. I meni kaže čovek, ja moj prijatelj, automehaničar, kaže, Miroljube, ja, kaže, ako zaposlim kod mene radnika da radi, ja na platu od 100.000 dinara moram da platim državi 80.000 dinara poreza i doprinosa. A kaže, ako zaposlim ovog iz Šrilanke, ja na 100.000 platu treba da platim državi 20.000. 4 puta manje. Kao da te država postiče da zaposliš strane radnike. Stimulacija, jeste. Razumeš? Jeste. Mislim, tu se odmah vidi spoljni faktor. A to ti je okupacija, to ti je demokratija. Kad ste rekli spoljni faktor, a poslije ćemo o tome da pričamo. Da se vratimo na kako su uspeli da porobe... I sad oni reklamiraju, vidi kako je ovo lepo. Glavna stvar
Znači, glavni udarac koji su engleski kriminalci zadali čovečanstvu, to je Francuska revolucija. Znači, ti si imao monarhiju, mislim, jako je bitno da bismo razumeli ono što se danas dešava i zašto svet propada. Mi moramo da proučavamo istoriju. Mi moramo da razumemo kako je Bog uspostavio da funkcioniše država i kako je to razvaljeno i imamo danas demokratiju. Zemlja robova. I onda možemo da razumemo buduće događaje kad Bog kaže ja sam Bog tvoj koji sam ti izveo iz kuće robova, iz zemlje robova. Izveo. Znači, jer Egipat je bila zemlja robova, tamo su svi bili robovi, samo je faraon bio slobodan. Svi su bili robovi koji su robovali faraonu. Tako da imaš danas. Imaš ove kriminalce kojima svi robuju, međunarodne kriminalce. I ovi kriminalci koji kobajagi vode demokratske države, oni isto robuju tim svetskim kriminalcima. Jer oni ako ne upumpavaju novac, nijedna demokratska država ne može da funkcioniše. Znači, nijedna. Ti zavisiš od pozemica. Ti si kao pacijent na aparatima kome treba kiseonik. A kiseonik je novac bez pokrića. Koji oni upumpavaju, novac, njihov novac, bezvredni. Ali imaš besplatno školovanje, besplatno lečenje. Mi ćemo da te lečimo. Avakari. Samo dođi. Razumeš? Dođi. Razumeš? Mi ćemo besplatno da vaspitamo tvoju decu. Razumeš? Besplatno. I ovi tupavci. A šta si ti imao do Francuske revolucije? Ti si imao države koje su bile monarhije. Ima kralj. U državi imaš podelu na slobodne i na robove. Slobodni su oni koji su u stanju da brinu o sebi, robovi imaju staratelje koji brinu o njima. A to su feudalci koji njih iskorišćavaju. Šta ih iskorišćavaju? Dobiješ, brate, kuću, dobiješ zemlju, tu da radiš, deo od svojih useva daćeš staratelju. Ovde živiš sa porodicom, sa ženom, sa decom, niko ne sme da te dira, ali moraš da se, pazi kako se ponašaš, ne možeš da kradeš, da lažeš, da se drogiraš, nadgleda te tvoj staratelj. To je feudalno društvo iskorišćava, bilo je zloupotreba, naravno. Ali u tim pravim monarhijama slobodni ljudi brinu o robovima. A ovi rade i procenat od useva daju i od toga što proizvedu daju slobodnim tvom staratelju. I ti robovi se podstiču da oni budu slobodni. Jer država je onoliko jaka koliko ima slobodnih ljudi. Jer rob interesuje da preživi, da ima što bolju platu i dođe neki okupator, razumeš, i on staje na stranu okupatora ako mu ovaj da bolju platu i bolju ponudu, razumeš? I ti si imao u Francuskoj kralja, kraljicu, imao si slobodne ljude, između njih si imao elitu, to su bili plemići, i imao si ove robove. Međutim, ovi plemići, oni su se, razumeš, bili razvratni, nemoralni, za lovu se dobijalo plemićko i to je počelo da puca, znaš. I dođu Englezi, instaliraju svoje ljude, potplate u Francuskoj, huškaju ove seljake, vidite kako vas ovi proganjaju, ove robove, razumeš. Ovom instaliraju, ovom huškaju. Tako, ovde huškaju, ima si i ljude koji su živjeli na selu, seljake koji su bili slobodni, ali ima si i puno robova, razumeš. Neće on da bude slobodan, treba on da misli da se kupa, da održava higijenu, da ne pije alkohol, to je njemu komplikovano, brate. Daj, nemoj ja da je meni sve dozvoljeno, ja ću dam procenat od mojih useva, ome i on nekom brine o mom zdravlju, o mom školovanju, razumeš, to je isto kao danas. Ja plaćam zdravstveno osiguranje, penzijsko, da država brine o meni. Brine, brate, ja pušim cigare, država, ako mi se nešto desi, država će to da reši. Ciroza jetre, imamo sad magnetna rezonanca. Kad dođem na magnetnu rezonancu, čime stavi na magnetnu rezonancu, ima da ozdravim od svih bolesti. Tako ljudi veruju. Ultrazvuk, evo sad me boli jetra. Kad me stavi na ultrazvuk, on misli da će ultrazvuk da mu izleči jetra. Pa ljudi ovo veruju, ide on, bio sam na analizama, kad ide na analizu, to je ko da ide na neki eliksir večnosti da će da popije. I dođu engleski kriminalci u Francusku, huškaju ove robove, instaliraju ljude među ovim plemićima, među ovima, i samo jednog dana izvrše državni udar. Skrate za glavu kralja i kraljicu. Znači, na vrh države. Kidanje, pa to su iskopirali isto kad su na majskom prevratu
1903. kad su ubili kralja Aleksandra Obrenovića i njegovu ženu, kraljicu Dragu Mašin. Isti scenarij. Sve isto. Razumiješ, preko crne ruke. Šta je crna ruka? Pa to ti je produžena ruka, to ti je organizacija engleskih kriminalaca, koji su doveli kralja Petra Karađorđevića da on jaše Srbiju. I posle su preko njega uvukli Srbiju i u prvi svetski rat i u drugi svetski rat, preko svojih ljudi. Koje smo milo, brate, slušamo. I sad pazi ovo, i ovi dođu i razvale, ubiju kralja, kraljicu, Francusku, napred drži ljudi, međutim, bila je to jako opozicija, razumeš, jer rimska crkva imala veliki uticaj u Francuskoj. Jer Francuska je zvanično najstarija rimska ćerka. Jer Franačka država, Karlo Veliki, on je bio najjača udarna pesnica rimske crkve u promociji rimske religije u Evropi. Razumeš? Na Božić 800. godine papa je krunisao Karla Velikog, takozvanog Karla Velikog, misli to je Karlo Mali, kakav Karlo Veliki, ali on je u istoriji veliki, i onda je krenulo kidanje, ko neće da se pokloni rimskoj crkvi i krati ga za glavu, razumeš? I Francuska je bila takozvana najstarija ćerka rimske crkve. I sad pazi, ovi engleski kriminalci, brate, uzjašu najstariju rimsku ćerku, Francusku. I od onda Nemačka postaje udarna pesnica rimske crkve. I tu imaš taj rivalitet rimska crkva kao najjača sila u Evropi i glavna opozicija koja pruža otpor, to je Engleska. Mislim, oni se bore oko plena. Nije to suklop dobra i zla, nego Ko će da preuzme tržište? Dve bande dilera droge, jedni i drugi promovišu sujeverije i paganizam. U samom slučaju, oni su tu uzjahali Francusku i promovišu geslo. Sloboda, jednakost, bratstvo. Znači, sad smo svi braća. Sloboda, jednakost, bratstvo. Nema više slobodni lobovi, sad smo svi jednaki. Znači, onaj što siluje i onaj što ubija, on ima isto pravo glasa koji ovaj koji radi, ima porodicu i požrtvovanje. Znači, svi smo jednaki, to ti isto koji danas. Demokratski izbori. Mogu svi da glasaju. I prostitutka i diler droge i ovaj domaćin, svi imaju ista prava, jednakost. I svi smo braća. Razumeš? Braća po alkoholu, po kurvama, po drogi, po marihuani, po kokainu, po gladijatorskim takmičenjima i tako dalje. Svi smo braća, razumeš? Mi smo ujedinjeni. I to kad je puklo u Francuskoj, onda su se pomamili robovi u celoj Evropi. Hoćemo i mi slobodu, kao u Francuskoj, hoćemo mi. Aktivirali se. I 15. februara 1835. godine naša draga država Srbija postaje republika. Usvaja Ustav Francuske države. I mi smo prihvatili da budemo kao Francuska republika. I to je danas, dragi gledoci, državni praznik. Kada je donet uslov, kada je onaj bolesni, kako se zove onaj Dimitrije Davidović, mi se tako zove, jedan bolesnik, brate, on je prepisao francuski ustav, instalirao ga. Najviši pravni akt okupirane Francuske. I cela Evropa se pomamila, hoćemo i mi da se slobodni, budemo slobodni, hoćemo svi da idemo u Englesku, da budemo kao Englezi, to će tako danas, idemo u Ameriku, hoćemo svi u Ameriku, da budemo Amerikanci, nosimo Nike patike, da budemo Amerikanci. Diglimo košaljku. Znaš, ćemo da budemo buzdovani, da budemo govedari, znaš. Nećemo da budemo ko Ivan Crnović, ko knez Miroslav, ko Rasko Nemanjić. Daj, nema se glupiraži, kakav Rasko Nemanjić, se zafrka. Kako prostitestvo, brate. Kafana, kurve. A tad su se aktivirali svuda. I onda su oni krenuli. I onda je krenula. I onda su engleski kriminalci svima rekli, jel vidite kako je lepo u Francuskoj? Tako možete i vi. I vi možete. I onda u Srbiji isto i ovi naši slepci, hoćemo mi da budemo kao Francuska. I onda su tako oni huškali. I onda je ovaj polupani narod u Rusiji koji je bio otrovan. Znaš kakav je bio nemoral u carskoj Rusiji? A i tamo je bio, nisu oni bili spremni. Pa znaš kako su živjeli ruski carevi, brate, živjeli ko u većem raskošu nego rimski papa. Razumeš? Pa poleti otiđi u Rusiju da vidiš te dvorce, da vidiš ti šta je to, brate, kako je to bilo, kako su to bile perverzije, na šta se sve trošio novac.
Pa to je, brate, razumeš? Pa to je strašno. I onda su ovi, razumeš, narod je bio naravno, običan narod se izrabljivao i ovo kokec na desetku, brate, došli engleski kriminalci, otrovali narod, pustili, razumeš? Znači, samo su zapalili. Samo zapalili, bam. E sad, Alberto Rivera, koji je bio visoko pozicionirani rimski sveštenik, on kaže da su oktobarsku revoluciju organizovali jezuiti, znači rimska crkva, ali da su kasnije to preuzeli u završnoj fazi, da su to Englezi preuzeli. Sad, to je tehničko pitanje ko je preuzeo, ali to je model koji su izmislili engleski kriminalci. I sve ove obojne revolucije koje ti imaš u svetu, to oni prave. Da huškaju zaglupljeni narod, da ruši aktuelni režim, što gore, to bolje. Samo da se narod između sebe kolje. I onda oni preko svojih medija samo huškaju. Huškaju, a oni kontrolišu jednu i drugu stranu. Pa evo, pogledaj u Srbiji. Oni kontrolišu jedne i druge medije. Evo ti, kako je moguće da opozicijona United grupa prodaje SBB MTS-u. Državnoj firmi? Aj, kako je to moguće, brate? Kako je to moguće? Aj, ti meni objasni. Nikome nije jasno. Pa nije jasno onima koji su slepci, koji ne znaju teologiju. Zato što kad gazda kaže vlasniku, po znacima navoda vlasnik United grupe, vidi, sad ćeš ovo da prodaš državnoj firmi. On ne može da kaže neću. Šta bre neće? Pa ko ti omogućuje to da te nalupamo sad ovde? Znači oni šta kažu, to se radi. To ti je kao što imaš ti u Americi dve stranke, demokratska i oni se bore. I ovi slepci u Americi veruju da stvarno postoje dve, razumeš? Da, času ovi, času ovi, razumeš. A njima odgovara, razumeš, da narod bude stalno u svađi i da se kolje između sebe. I to ti imaš u svim demokratskim zemljama. To imaš u Hrvatskoj. Imaš ovamo neki HDZ, ovamo imaš neke socijaliste, nemam pojma. I oni se kao nešto... A ovi imaju svoje medije, ovi imaju svoje medije. A od ozgo ih ista sila kontroliše. I samo huškaju, zavadi pa vlade. To isto imaš i kod nas. Evo ti primer, kako je moguće da glavna opozicijona medijska kuća prodaje svoje najjače oružje, prodaje režimskoj strani. Kako je to moguće? Ali kad ti ne znaš pozadinu, kad ne znaš kako se s ljudi vodi poliše, ti si onda i gledaš drugi dnevnik posle slagalice, ti onda veruješ lovačkim pričama, razumiješ? A to je nevjerovatno. Ali šta je poenta? Mi ovo komentarišemo, ne sad mi da pričamo, ovi ne valjaju, oni treba se menjaju. Ne, treba ljudi da se menjaju. I da ne budemo deo te priče. Zato, dragi gledalci, služi pragmatikost. Da se vi menjate. A ne da vi menjate frizuru, da menjate ženu, da menjate roditelja, da menjate okupacionu upravu, da menjate auto. Treba prvo vi da se menjate, ali nije loše da promenite auto ako vam je zastareo. Treba da se ovo osposobljate živiti izvan sistema u prirodi. Jer isti ti koji manipulišu ljudima sutra će da vam zavrnu gas, nema grejanja, ima da se smrznete u vašim betonskim kavezima. Nema hrane u samoposlugu, ima da pocrkate od gladi. Razumeš? Zato služi prosvetiteljstvo. To je ono što je radio Rasko Nemanjić. Edukacija. Da se osposobiš da živiš u ovom svetu. I onda ovi, brate, dođu i razvale Rusiju. Isti obrazac. Sve isto. E sad, kad su oni tu osilili, onda su oni nasilno uvodili taj obrazac u drugim zemljama. Dođu u Poljsku, dođe Crvena armija, nema tu hoćeš, nećeš. Dođu u Jugoslaviju, razumeš, Crvena armija, nema ti hoćeš, nećeš. Narod većinski nije teo komuniste. U Srbiji. Ko te pita, bato? Dođe jači. Razumeš, i oni su lepo rekli, oni lepo kažu kralju Petru II, koji je bio onom šiljokuranu što se za vreme Drugog svjetskog rata oženio. Njegov narod krvari, on se ženi. Što misli dijabola. I oni njemu kažu 4/4. Vidi, reći onim tvojim borcima tamo, Draži, Mihajlović i ovi tamo, da oni stanu na stranu Josipa Broza Tita. Ako ne stanu na stranu Josipa Broza Tita, sve ćemo da ih spalimo. A oni bili njihovi glavni saveznici. Draža tamo blokirao prolaz snabdevanja oružja i opreme za Solun preko Srbije. Zato je Hitler izgubio rat za Afriku koji je odlučio sudbinu Drugog svjetskog rata. I oni izdaju njih, oni tretiraju ljude ko stoku. Šta mene briga što je Draža Mihajlović sa svojim borcima bio na našoj strani.
Mi nemamo interes da njega podržavamo. To što se on borio za neke svoje ideale i verovao da smo mi njemu saveznici, to je njegov problem što on veruje, razumeš? To je dođe čovek u javnu kuću, iznajmi prostitutku, ova glumi da ga voli, ovaj se zaljubi u prostitutku. I onda dođu prostitutke i kažu, ona je Pera tamo, plače za tobom, zaljubio se u tebe. Šta da radim što se on zaljubio mene? Šta da radim, brate, što se on zaljubio? Šta sad ja, treba da se udam za njega? To mene on ne zanima. Tako, on je samo broj. Razumeš, ti si samo broj, tako Churchill. I ovi engleski krividoci. Koji bre Draža? Pa on je krvario za tebe. Ma boli me ovo što je on krvario za mene, bre. Pali, bato. Mi nemamo interes. Naš interes je ovo, kraj priče. Trenutno ovo. To je, znači, Josip Broz Zlikovac ispunjava sva naša naređenja. Čak i više. Sve što mi tražimo njega, on ispunjava. A s Dražom treba se svađamo. Mi smo Draži lepo rekli, sarađuju sa komunistima, on neće. Kaže, komunisti ubijaju naše ljude. Pa šta ako ubijaju tvoje ljude? Imaš da s njim da sarađuješ, mi smo rekli. Jer nama je u interesu da vi sarađujete i da rokate Nemce, da bi nama se olakšalo vamo. Vi trebate da krvarite za nas. I kaže Draža, pa kaže, Englezi će da ratuju do posljednjeg Srbina, kaže, koliko ja vidim. I oni su mu to uzeli za zlo. Pa su onda Draži nudili da Draža ratuje zapadno od Drine, a istočno od Drine u Srbiji da budu, pošto nisu mogli da slože, kao komunisti će da budu u Srbiji, a ti Dražo sa svojim borcima da budete ovamo u NDH zapadno od Drine. Kaže, tu ne dolazi u obzir, brate, komunisti će da spale Srbiju. Znači, nećeš da slušaš, bato. Nećeš da slušaš jednom, drugi, treći, 5 puta. Evo, oni su ga čak častili, stavili ga da bude ličnost godine po magazinu Time-u, pa su ga reklamirali, pa pravili neke filmove o njemu, pa neke stripove. Da ga pridobiju, on je heroj, razumiješ, radi za njih. Dok mi trebaš, ti si heroj. Tako je. I posle ga prodali komunisti i sad oni kažu kralju Petru II. Reci onim tvojim tamo, onim Draži, ovima da stavimo na stranu Tita, inače ćemo sve da ih spalimo. Pa kažu Draža, pa to ne dolazi u obzir. Ali on je to javno rekao preko radija, preko BBC-a, Radio London, kralj II, i na taj način je spasio svoju vojsku, jer je zvanično rekao stanite na njegovu stranu. Da to nije rekao, ovi bih se spalili. Ovako je on rekao, eto ja sam rekao, i onda mnogi koji su pobegli u Ameriku su bili tamo primljeni i tamo su nastavili da žive. Pa im je to, eto, bio taj neki ustupak. Svi Dražini borci koji su prešli na stranu Tita bili su streljani. Svi. A vojnici Ante Pavelića, svi koji su došli kod Josipa Broza, svi su primljeni ko najrođenija braća. To ti je, ali to se zove manipulacija. I to se sve isto danas dešava. I ljudi veruju politici i medijima i lovačkim pričama. I oni sa francuskom revolucijom naprave model kako će da zauzmu sve države sveta. I oni preko medija truju, rulju. Bez ispaljenog metka. Bez ispaljenog metka. Sad, ako se pojavi neki vladar da krene da pruža otpor, kao što je bio Slobodan Milošević, daleko od toga da je on bio savršen, kao što je bio Saddam Hussein, kao što je bio Muammar Gaddafi, vrato iz roka, objave medijski, oni siluju, ubijaju, kolju, krše ljudska prava. I dođu sa avionima, bato izrokaju, za 7 dana okupiraju zemlju, razumeš? To se tako radi. Tako da, dragi gledalci, dve najvažnije stvari. Se selite u prirodu i da gledate Pragmatikus. Da se ne trujete s ovim goveđim medijima i ovo. I da radite na sebi. Vi ste, dragi gledalci, sami sebi najveći neprijatelji. Ne treba vama neprijatelj spolji. Vi ste sebi sami najveći. Ti pušiš cigare. Nisi ništa naučio da radiš. Nemaš prijatan posao. Navukao si se na beli šećer, na kofein, na kurve, na pornografiju, na fudbal. Šta će tebi spolji neprijatelj? Ti si sam sebi najveći neprijatelj. Razumeš? Ako ćeš se spasiš, dovodi se u red. Skidaj fazone od Raska Nemanjića, od Ivana Crnojevića, od Kulina Bana, od kneza Miroslava i drugih vitezova.